Ovo je danas drugi dan zimske škole, 16. po redu po programu Ministarstva poljoprivrede, ali mi već decenijama, da kažemo, držimo ovakva ili drugačija predavanja i manifestacije, ali po programu Ministarstva je to, da kažemo, 16. zimska škola po redu. Drago mi je da ste došli u velikom broju. Mi kao Poljoprivredna savjetodavna stručna služba imamo izuzetno dobru saradnju sa lokalnim samoupravama, pa eto, zahvaljujemo se i Nikoli Vučenu, predsedniku, na pomoći u organizaciji i u svim drugim poslovima koje radimo na terenu Smederevske Palanke. Kao što znate, danas ćemo da radimo, pored ovih predavanja koje imate ovde, da kažemo, u ovoj agendi i sa strane naših savjetodavaca, od strane naših savjetodavaca i određenih predavača sa strane. Takođe ćemo da vam podelimo i ove potvrde za kukuruz, za one koji su ostvarili pravo. U to smo direktno u saradnji, da kažemo, sa predsednikom opštine oko raspodele tog merkantilnog kukuruza za proizvođače mleka koji imaju muzne krave do 50 krava, koji nemaju državno zemljište u zakupu i koji ostvaruju premiju. Hvala svima, zaista mi je drago da se vidimo u likom broju. Ja ću kratko o nekim stvarima koje smo mi kao lokalna samouprava opredelili za ovu godinu našim budžetom opštine. Ove godine smo opredelili 4 puta više sredstava za poljoprivredu nego što je to bio slučaj u proteklim godinama. Razlog tome je verovatno poznat, ako nije, ja svakako ću da se vratim u neko vreme iza nas. Imali smo jedan težak period kroz koji smo prošli. Kao lokalna samouprava, znate sami da smo bili jedna od najzaduženijih opština i prosto kad uđete u takav sistem da morate da krenete od nule, a mi čak smo bili ispod nule, da se vraćamo polako u život, tako da evo, hvala Bogu da smo uspeli ove godine da opredelimo značajnija sredstva nego što su to bila u prethodnim godinama, a sigurno će ta sredstva završiti tamo gde treba, a to je upravo kod vas i pomoći vama, znači, za vaše delatnosti kojima se bavite u poljoprivredi. Ono što je jako važno, mi ćemo sada, znači, mi smo poslali ministarstvu već saglasnost koju očekujemo da dobijemo. Nakon toga na Skupštinu ide predlog odluke, znači, za raspisivanje konkursa za poljoprivredne proizvođače. Ja ću to ovako da vam uprostim, da vam kažem, znači, 4,5 miliona dinara smo opredelili za mere podsticaja. 4,5 miliona dinara za mere podsticaja, 1 milion dinara za osemenjavanje i 2,5 miliona dinara su strelci svake godine koje mi plaćamo kao lokalna samouprava i digli smo prošle godine iznos za, da kažem, duplo, 12.000 dinara im plaćamo svakog, znači, meseca strelcima koji obavljaju tu delatnost. Što se tiče samih mera podsticaja, vi ćete videti kada budemo raspisali konkurs, znači, tu ima dosta mera, ja sad držim u rukama nešto što će sigurno doći do vas, ali uglavnom ono što je bitno, znači, da ćemo mi raditi te podsticaje zajedno sa vama i taj konkurs će trajati tokom čitave ove godine. Znači, nećemo biti ograničeni vremenom, bit ćemo ograničeni sredstvima svakako, ali se nadamo da će veliki broj vas da po prvi put, eto, oseti tu pomoć lokalne samouprave na pravi način, a to je da ćemo mi, znači, ako vi kupite neku mašinu koje su ovde, da kažem, na spisku ovih mera, a svakako mi ovo nismo donosili samostalno, već smo donosili opet u skladu sa preporukama ministarstva, šta je ono što je vama najpotrebnije i svakako da je ove godine akcenat stavljen na razvoj stočarstva, obzirom da je to, da kažem, jedna grana koja onako dosta ovih godina daje slabe rezultate. Tako da, u skladu i sa nacionalnom strategijom države, znači, mi smo se opredelili za tu meru podsticaja stočarstva, tako da opština će davati do 200.000 dinara, znači, pomoć poljoprivrednim gazdinstvima u kupovini potrebnih aparata i uređaja koji će vam olakšati vaš rad. Tako da, eto, ovo je samo ukratko, ali svakako, znači, i kroz savjetodavnu službu koja, eto, prati naš rad i daje vama dobre smernice i kroz ovakva predavanja, siguran sam da ćemo u perspektivi imati
mnogo bolju saradnju, pa čak i ovako ličnu saradnju. Mi ćemo svakako s vama vrlo brzo organizovati jedan sastanak gde ćete biti potpuno upućeni u sve ove mere koje ćemo mi donositi, u sve posticaje koje ćemo donositi, zajedno sa našom službom u opštini koja se bavi poljoprivredom, zajedno sa savjetodavnom službom, sa gospodinom Goranom. Znači, gledat ćemo da što više budemo prisutniji i da vam budemo na neki način mnogo dostupniji nego što je to bio period koji je bio iza nas. Još jedan put kažem, znači, prošli smo kroz jedno teško vreme, ali sam siguran sad da ovim uvećanjem budžeta od 4 puta više nego što je bio, da ćete to najpre vi osetiti, a sigurno nama nakon toga dati možda i neke savete za narednu godinu, a za narednu godinu svakako planiramo da taj budžet bude mnogo veći nego što je to ove godine. Tako da, hvala vam svima još jedan put, evo ja ću da skratim i da vam poželim danas dobar rad i da se zahvalim pre svega savjetodavnoj službi na ovakvoj organizaciji i ono što vama želim da prenesem još jedan put, znači da su naša vrata otvorena za vas u svakom trenutku, znači šta god da vam treba, mi smo tu i da, evo, kažem, ova godina bude godina početka te neke nove saradnje gde ćete vi uvidjeti sve ono što lokalna samouprava može da uradi za vas. Hvala vam još jedan put svima i otvaram ovaj dan savjetovanja ili već kako ga zovete, zimsku školu seminara i želim vam sve najbolje. Prijatno. Hvala.